Iz kabineta. Na laptop. Laptop. Tableti. Bankom KFE, finansiranje je bilo iz izvora KFE-a. 300.000 evra je vrednost čitavog ovog projekta, od toga 30% je donacija. Šta podrazumeva monitoring, odnosno SCADA? Proces kontrole, ali i upravljanja. Znači, sada sa ovog mesta kontrolišemo 18 sela i grad što se tiče vodosnabdevanja. Svi rezervoari, sve crpne stanice i ovde se mere više parametara, znači protok, nivo vode, kada su u pitanju izvorišta, klor, mutnoća, čak i ulazak u crpnu stanicu kada su sela u pitanju, ovde se znači jednostavno pojavi i aktivira signal da je neko ušao zakonito, nezakonito, pravilno, nepravilno. Znači jedna kompletna kontrola naših vodovodnog sistema je ovde. Svi mi, ne svi mi, većina nas u vodovodu u upravnoj zgradi možemo sve ovo da pratimo, ali centar dešavanja je ovde, odavde znači ljudi koji rade ovde upravljaju. 24 časa, 365 dana, znači danonoćno su ovde prisutni i u svakom trenutku smo spremni da reagujemo. Zašto je ovo dobro? Ranije, pogotovo sela kada su u pitanju, dok ne ode majstor da vidi šta se dešava ili nas neko ne pozove, jednostavno ne znamo kakva je situacija u tim selima. Znamo šta se ovde dešava, kada šaljemo majstora mi već znamo da li je u pitanju pumpa, da li je u pitanju hlor ili bilo koji drugi nedostatak. Znači, ovim sistemom smo, nadam se, napravili uštedu i u vremenu, kažem, pre svega, naravno, napravili određene finansijske uštede, a ono što je veoma bitno, znači, možemo veoma brzo da reagujemo, znači, praktično u trenutku. Naravno, odavde mogu da se isključe pumpe, da se uključe, da radimo što god hoćemo. A što vam ima različiti na ovom... A čemu to život drugi? Trebali ga, na lokacije ponovno... Da, samo odradi, evo. Evo. Na primjer, ovo piše K, ovako... Da, ovo su sve lokacije na kojima... A šta znači ovo građenice? K, PS, pumpna stanica, crpna stanica, znači pumpna stanica, crpna stanica, da, izvorišta, PS, šta već, pumpna stanica, BS, booster stanica. A ako kliknemo ovamo, onda izađe konkretno ta stanica. Evo, za ržavu, recimo. Aha, i sad... Namerno je da na ržavu, naravno. To je stanica za... Naoružavanje otpadne vode. Čime je naoružavanje? Ovo je za kanalizaciju, znači nam je pumpa u ozruku, znači dve pumpe pokri ime na komparaciju. Znači ovo je za kanalizaciju na prekompavnu. Znači pored vodovoda kontrolišemo kanalizaciju. A čije je software? Software firma Indus iz Novog Sada je radila, znači njihovo, oni su na tenderu dobili. A gde je primenjen još software u Srbiji? Imali sličnih tipih ili ovo je specializovano za nas? Znači, verovno aplikacije, onda se konektujemo na nju i... Ali nisi imaju web aplikaciju, idete na nju i idete na Pirot i onda vam nisi tu... Ne, samo za Pirot. Samo za Pirot. I šta je sve, i šta je sve na tim aplikacijama odrađeno od komunikacije? Pa negde... Bežiš u stvarno i... Uglavnom. I odavde kada dodajete signal, ono ide isto GPS i ga prihvati i pretvori ga u naredno. Jedino vlasi ima satelit. Jer nema signal i nema signal. I ovamo šta u ovoj tabeli može? Evo ti gledaj ovde. Nivo vode, mutnoća, pritisak, protok. Ovo što piše nivo? Da. Sve to nivo na izvorištima. Dakle, klupac 1, klupac 2, gradište, brilovac, brilovac. I sad vi možda pravite tabelu kako se tokom
određenih mjeseci perioda menjavao na primjer nivo ili 1000 stvari za ovo možete slučati. Može pojedinačno, znači kad se otvori recimo krupac, onda se... A on direktno menja i mutaciju, i meri mutaciju. Sve je sve da smo rešili problem mutnoće od... Ako je manja mutnoća do 3-4 jedne jedinice, rešili smo, ali kod većih jedinica moramo da radimo ono što smo nego recili ovdje pod navodom. A ovo što piše da kažeš da je rodno? Aha, evo sad ti uključio vam trenduje. Sad je tabela, recimo sad imamo na nedelju, nego ovo nedelju dana. Kako sve, tamo, prađe se analizira, kada kupi, da... Sad parametri, nekako što pričamo. Pa ne, ja sam baš... Što su uzvati takvi uspani padovi? Kad, pa vjerojatno i malo kad radi. Znači, protok, uzavisno toga da radi velika kupa ili malo kupa. Pa, recimo, koliko je protok? A ovo ređe možeš, isključiš sad. Da, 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 da. Znači, unutra su je peščana ispuno, ali idu još više.